Ja mislim da je rad Gradske skupštine dobar i kvalitetan i konstruktivan. Naravno da je potrebna i opozicija i sve to što mi tokom zasedanja razmenimo neku reč sa opozicijom je više nego potrebno da se čuje druga strana, da se malo i mi preispitamo da li dobro radimo, ali generalno mislim da ovih godinu dana je proteklo, iako je COVID obilažio dobar deo našeg mandata i prošle godine i ove, da je protekao u atmosferi konstruktivnoj i kao što vidite mnogo, mnogo poslova smo otvorili, mnogo smo projekata započeli, mnogo smo strategije usvojili, a to znači će i nadalje da se realizuju ti projekti. Poboljšali smo saradnju sa vladom i sa ministarstvima, očekujemo takođe dobru saradnju u narednoj godini. Budžet nam se dobro puni i realizuje i sve su to neki parametri koji pokazuju da će naredna godina biti i finansijski i u građevinskom smislu dobra.